Danas primate nagradu. Šta vam biti ta nagrada znači? Posle koliko godina? Pa vidite, u svakom slučaju da mi znači mnogo zato što svugde u svetu za vaš rad postoje Grammy nagrade, postoje Oscar i svugde u svetu za neki vaš rad se pita javno mnjenje šta ste radili ove godine i da li je to dobro i da li je to kvalitetno i da se jednostavno imate nekakav competition, imate nekakvo takmičenje. Tako da je meni u svakom slučaju drago zato što je to jedan svetski trend, a to je bio i trend koji je bio na svim ovim našim prostorima, gde smo mi dobijali nagrade, gde nas i publika ocenjivala za kvalitet našeg rada i to je nešto kada ste u privatnom biznisu, nešto što vam postane sastavni deo života i to je nešto što vas tera da radite bolje, da radite kvalitetnije. Ja se bavim jednim poslom koji je, čini mi se, najčistiji i najpošteniji, jer ja ne mogu da nateram ljude da mene vole, ja ne mogu da nateram ljude da glasuju za mene, ja ne mogu da nateram ljude da kupe moj CD i da slušaju moju muziku i ne mogu da ih nateram da dođu na moje koncerte. Ja to radim zato što sve to tako doživljavam, da kao što bi se obraćala mojoj deci, tako se obraćam i mojim roditeljima, tako se obraćam i toj publici, znači čisto iz srca i uvek im dajem jedan najbolji deo sebe i ponosa sam i srećna što to sve traje svih ovih godina i sada je ponovo ta manifestacija Oskar popularnosti uspostavljena za one koji se ozbiljno bave svojim poslom, tako da će tu biti naravno i pevača i glumaca i jednostavno ljudi iz show biznisa koji su se ozbiljno bavili ove godine svojim poslom, tako da sam ja dobila, kažem, evo, posle 18 godina dobila sam ponovo Oskar popularnosti kao, malo mi je smešno uvijek to da izgovorim, kao najpopularnija pevačica, ali mislim da je to jedno priznanje publike, što za mene predstavlja jedan novi stimulans, jedan novi izazov, da se potrudim da iduće godine pružim im još više zadovoljstva i još lepi koncert. Kako je recimo familija primila kad ste odlučili da ćete ponovo pjevati? Pa moja deca su u suštini meni velika podrška i govorili su mi da se moje pesme slušaju gde god izađu i da ih njihovi drugovi pitaju zašto im mama jednostavno ne peva. Onda smo napravili jedan dogovor da ako ja sada krenem da radim, da ću biti malo više odsutna od kuće, ali da oni zbog toga ne popuste u školi. Niko od dece ne pjeva? Oni su svi, pazite, oni su svi talentovani za muziku, međutim, zaista od silnih obaveza deca ne stignu da se posvete, pošto su oni u školi do 3 sata, posle 3 sata imaju domaće zadatke, onda imaju sport maltene svaki dan. Zaista deca ne mogu da stignu da se bave i sportom, a ja ne želim, znate kako, ja ne želim da budem mama koja ću, čim se deca rode već sa 5 godina, da ih teram da idu na časove klavira. Želela bih da, iako su talentovani svi, želela bih da oni sami, ako žele da uče muziku i ako žele da budu muzički obrazovani, da izraze sami želju, a ne da ja teram njih da se bave tenisom ili sportom ili bilo šta. Mislim da to treba da bude njihova velika želja, kao što je to bila moja želja. Dovolite mi, da še tudi sam namenim par besed ob tem dogodku. Torej, res prisrčna dobrodošlica ponovno na Ptuju. Ugotavljala sva, da smo generacija in da se poznava že leta in leta in upam, da tako kot je bilo pred leti čudovito na koncertih in upam, da bo enako tudi danes zvečer. Zato smo še posebej počaščeni, torej, da ste si kljub številnim obveznostim, ki jih imate, vzeli čas, da se udeležite vseh teh naših 10-dnevnih dogodkov. V zahvalo za to, da ste si vzeli čas, da boste gostja našega mesta, pa vam torej podarjamo tega znamenitega kurenta, ki vam seveda prvenstveno naj pomaga prinašati srečo in odganjati vse, kar je slabo. To je torej osnovno poslanstvo nas, ki nosimo te oprave.